Dolazi nam Česka iz Čelareva, ekipa koja je u nekoj sličnoj situaciji kao i mi. Svi traže neke bodove spasa, ili traže bodove spasa, ili traže bodove za ulazak u viši rang. Tako da svaka utakmica je jako bitna. Nama je malo i meni više preko glave da pričam jedno te isto, ali sve se svodi na to da mora da se pobedi. Znači, možemo i da pričamo da smo igrali dobro i da imamo i ovo i ono, ali generalno, znači, bodovi su nam preko potrebni, znači, da bi imali bilo kakvu šansu za opstanak u ovoj ligi. Kažem, sve ostalo je prazna priča, nemamo šta mnogo da dodajemo i da oduzimamo, znači, igrači su, nadam se, svesni svega, mi uvek pokušavamo da ih onako okuražemo, da ih ohrabrimo za to što ih čeka, onako, malo su poljuljani psihički zbog svega što se dešavalo svih ovih kola, ali eto, trudimo se da ih podignemo na neki nivo, da probaju da se izdignu iznad situacije i da probamo da zabeležimo 3 boda. Povređenih kartona, ima li kakva tu situacija? Kartona ovog puta nemamo problema s kartonima, znači imamo povrede koje su onako u dužem periodu koje traju već, znači što se tiče Anđelkovića i Davora Petrova, ostali igrači su spremni za utakmicu.